Nastavljamo priče ovog grada i pokušavamo da skrenemo pažnju na dobre sadržaje. U prethodnom razgovoru u kome smo svakako imali dobar pravac, ali smo se dotakli reality show programa i kako skrenuti pažnju sa loših televizijskih formata. Neki portali se trude, kao i radijske stanice, da upravo nas okrepe ovakvim dobrim sadržajima koji su neophodno i propraćeni smehom. Vesna Zakonović je režena sa nama u studiju emisije za Beograd, vredno priprema svoje formate na radio, ali sada je nekako i proširila svoje polje delovanja, odnosno, dakle, ima svoj portal koji nosi naziv, pa, jedno, kako kažemo, i pseudonima koji se koristi kada je ona u pitanju, a vidjet ćete u nastavku emisije za Beograd o čemu je reč. Dobrodošla, Vesna. Bolje te našla, volim uvek da dođem kod tebe. Hvala također. Dakle, Keva Zakon, zaista, ti se trudiš da postane to sinonim za tvoje ime i prezime, nekako kroz svoje oglašavanje. Već lagano i postaje. I tako dajemo odgovore na mnoga pitanja, da žene koje su majke mogu sve da postignu i da to što postignu stvarno jeste dobro. Eto, trudim se i svakog dana u svakom pogledu napredujem. Zato, eto, i sajta ili portala, svejedno, kevazakon.com. I sve postižeš, dakle, kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, bio neki sport u pitanju. Da, sinoć je Evroliga Zvezda je pobedila, tako je. Tako da, mogu ti priznam da je sinoć bilo vrlo burno i veselo kod mene. Jako malo sam spavala, znaš, kad te drži taj dobar adrenalin, kad te drži pobeda i taj osjećaj, ali dobro, stiglo se. Prvo smo, ako smijem da upotrebim tu reč, malo divljali u emisiji i pozdravili košarkaše. Evo me sad kod tebe, pa nastavljamo dalje. Kevazakon.com pruža čitaocima, posetiocima sajta zapravo šta? Videli smo par nekih intervjua, to je nedavno krenulo sa radom. Tako je, evo sedam dana. U subotu mali jubilej sedam dana kako smo krenuli. Pa ideja je zapravo prvo bila blog. Znači, blog iz mog ugla, ali ne samo roditeljske teme, jer zaista mislim, pozdravljam naravno, da postoji mnogo dobrih portala koji se bave samo porodičnim pričama i pričama mama, dete, a ja sam htjela da to nekako proširim, jer Keva Zakon jeste to. Keva Zakon je i mama, i žena, i prijatelj, i kuma, i navijač, i čovjek koji ide na posao i koji neguje neke svoje hobije. I tako je krenulo. Nakon par priča koje sam napisala, shvatila sam da bi kroz formu intervjua, ali opet malo rekla bih da je drugačiji, da takvih intervjua određenih na taj način nema baš puno i to je negde bila moja prednost, osetila sam tako. Biram ljude, baš kao slušala sam Natašu Ninković šta je pričala, toliko je nekih tema koje preskačem, koje ne volim, koje brišem, skidam aplikacije kad se toliko iznerviram, kad vidim šta neki portali prenose i želela sam stvarno da posvetim i pažnju i vreme ljudima koji zaista poseduju kvalitete i koji imaju šta da kažu. Jer mislim da je važno da i mi plasiramo baš takve sadržaje. A ne samo da gutamo ono što neki nude i da pričamo da narod samo to želi. Ne. Evo, samo sedam dana koliko kevazakon.com radi, ajde tako da kažem, i dobijam jako puno pozitivnih komentara od ljudi sa kojima sam radila intervju. I svi imaju tu istu priču kao drugačije je, lepo je, pitko je i svako može da se prepozna. Meni srce puno, idemo dalje. Ono što je bila fascinacija prethodne nedelje, gotovo nemoguća misija pred kojom smo se svi malte ne postideli pred ovim svakodnevnim problemima koje iznosimo kao teškoću u životu, jeste povratak Nataše Kovačević na parket, odnosno na košarkaški teren. Ti si takođe prenela to na svom portalu i kako ti vidiš tu priču i kako negde, dakle, da svi mi naučimo iz njene sudbine i njene borbe? Ja tu devojku obožavam. Ona je bila gost Kevi iz TV, dakle naše sportske rubrike koje postoji u okviru emisije sa Vesnom na Tina Radio S. To je devojka koja čim je ušla, nas dve smo ustale i zagrlile se. I bila je varijanta kao da se poznemo, a zapravo smo se zvanično upoznale dva dana pred utakmicu. Onda smo shvatile da imamo istu tetovažu, Carpe Diem. Onda smo shvatile da postoji ta neka energija koja nas povezuje. Meni je taj intervju koji smo uradili tog dana možda jedan od najdražih upravo zbog toga o čemu ti pričaš. Ta neverovatna energija i taj dokaz da možeš da pobediš svoju sudbinu. Mislim, kad postaneš svestan tako nekih stvari i kad imaš očigledne primere da tako nešto može da postoji, ja mislim da veći idol mladima ne treba da postoji. Ne samo ona, već i svi sportisti, pričali smo, dragi divni glumci, pevači koji radi svoj posao kako treba i baš zbog toga i Keva Zakon želi da daje njima prostor i želim da se bavim njihovim životima i njihovim karijerama i kroz emisiju sa Vesnom na ti, ali i kroz portal o kojem govorimo.
Tako da mi smo Natašu apsolutno podržali, ona je bila naš ekskluzivni gost. Zatim tog dana kad si igrala utakmica, gde mi se takođe srce delilo na pola, pošto je protiv niškog studenta. Protiv zavičaja. Da, i tu sam trenirala košarku 3 meseca. Tako da kolega Steva je otišao, ispratio je utakmicu, doneo ponovo intervju i mi smo tu da takve ljude i takve priče ne ispratimo, nego pratimo i da gledamo kako se razvijaju. I srce puno, kažem ja. Da, da. Postoji u samoj uvodnoj reči tvog portala zapravo jedna zanimljiva, potresna, iskrena i negde realna priča o tvojim nekim životnim gubicima i o tome kako se nosiš sa njima, odnosno kako nadoknađuješ ono što se može nadoknaditi. Koliko će takvih priča biti, dakle koliko će takvih pitanja biti, jer ljudi najčešće se zakoče negde, dakle kada izgube nekoga, kada izgube nešto, kada se desi neki uslovno rečeno poraz. Pa biće, zato što ja verujem da je život i ono lepo i ono ružno i nekako kroz život i kroz takve stvari naučiš da zaista ima istinu ono ko zna zašto je to dobro. Ne možeš da je shvatiš tog trenutka kada se nešto ružno desi, ali kada sa određene vremenske distance premotaš film, shvatiš da je to tako. I evo danas, prosto mi je sve nekako simbolično, danas je godišnjica mom tati, sinoć kad je Zvezda pobedila, pošto smo tata i ja zajedno uvijek pratili i volili basket i volim basket i svaku pobedu nekako i svu tu dobru energiju i njemu pošaljem gore visoko. Tako da kažem da sve se dešava sa razlogom i moramo da naučimo da živimo sa tim, prosto svi smo ovde privremeno, tako da naučimo i da prihvatamo. Volim da sa takvim, odnosno o takvim stvarima pričam i sa svojim sagovornicima. Jedna lepa priča Dejana Pantelića, kolege, upravo je na mom sajtu, gde on priča o nekim svojim životnim pobedama, ja kažem mega deki, mega pobede, tako da mislim da ćemo doći do punog smisla i ideje Keo Zakon sajta kroz takve priče. Da. Takođe si uradila intervju sa Ljubišom Samardžićem i negde otvoreno iskazala svoju ljubav prema čuvenom Vrućem vetru. Tako je. I prema Ljubiši Samardžiću. Da, da, da. I to su onako novinarski izazovi kada zaista sedneš preko puta nekoga o kome si nekad davno razmišljao i bio ti nedostižan cilj ili pak se telefonom čuješ za njim. Ne, mislim, prvo fenomenalno. Znaš, kada smo bili tinejdžeri, bio je policajac Petlog Brde. Ja sam njemu rekla u intervju, ja sam žela da vi budete moj otac. On se toliko smejao. Prvo, gde me je kupio i gde je oduševio. Ja sam njega pozvala, bio je nedostupan, poslala sam poruku, dragi Ljubiša, Vesna, Radio S, Portal, želim da se... Znači, sutradan meni zvoni telefon, ja nemam taj telefon u svom telefonu, nepoznat broj, javim se, kaže, dobar dan, ovde Ljubiša Samardžić, imao sam propušten poziv. A ti padneš sa stolice. Pa, varijanta je, kakav profesionalac, pa zapravo jeste bilo tako. Najveće imena. Ljubiša, što vas nisam prepoznala, ali jedan profesionalac koji je održao čas svim nekim novim sada zvezdama, zvezdicama i onim pojavama sa početka priče. I ljudi koji misle da su to. Apsolutno, i koji sebi daju zapravo neke stvari koje ne treba da daju sebi zapravo. Tako da sam ja posle i o tome i pisala i tvitovala i to su neke stvari kada prosto i neki dani kada obožavaš posao kojim se baviš i kada obožavaš što takvu emociju gajiš baš prema takvim ljudima kao što mislim Ljubiša Samardžić, tačka. Odrasta u Niškoj Banji. Jel da? Da. Jel bilo momenta kada si htjela da se vratiš u Niš? Dakle, da ne bude Beograd više tvoje mesto boravka i kada te je Beograd možda i razočarao u nečemu? Pa nije, zato što ja sam uvijek šalim, ja kažem, ja sam iz mešovite porodice, pošto su tatini Beograđani, mamini su Nišlije, odnosno Banjci, Niška Banja u pitanju. Tako da sam ja uvijek bila Beograđanka u Nišu i Nišlika u Beogradu. Moja sestra rođena je prava Nišlika, znaš, ali apsolutno, kao opisuješ Nišliku, to je moja sestra. Šta znači biti Nišlika? Koji su to parametri? Pa, varijanta, ajde da kažem, nekog manjeg grada, temperamentnije u tom nekom smislu tvrdoglavija, one, pošto su baka i deka, jeli, Beograđani, mi smo, kad dođe raspust, išli u Beograd, nismo imali selo. I onda je bilo tuge, kao, jao, ja se radujem kad idem kod baka i deke, one, u fazon, ja opet taj Beograd. I to je ostalo do dana. Drugi idu na selo, ti ideš u grad. Da, kao, mislim, znaš, to tako dešava. Tako da ja Beograd volim, isti je broj prijatelja u Nišu i Beogradu. Ja sam jedna od onih koja voli sve gradove ove zemlje. Ja obožavam Kragujevac i Leskovac, nemam nikakve veze, krvna srodstva, ali prijatelje koje imam u Kragujevcu i Leskovcu, to su prijatelji za sva vremena, volim ih kao da sam se i tamo rodila. I zapravo mislim i da je i to jedna priča koja treba se potegne, da se ne delimo više na Beograđane, Nišlije, Novosađane, nego zato ja najviše volim reprezentaciju i uvek navijam za reprezentaciju, jer svi smo mi reprezentacije, svaki grad, svako selo, mislim, Srbija, tako da je to to. Da, a kako reaguješ i kako komentarišeš zapravo da će se u mnogim srpskim gradovima, gradovima naše zemlje, čuti priča
priča je da živim u Beogradu, u Beogradu je lako, vama Beograđanima je ovako ili onako. A s druge strane, mi kada dođemo u neki manji grad, dobro, mi kratko tamo boravimo, ali nekako ne vidiš u Beogradu baš da je velika toliko razlika i da je Beograd neka meka. Pa, s obzirom da sam i živjela i radila i u Nišu i u Beogradu, i prijatelji i porodice su i u Nišu i u Beogradu, apsolutno sam upućena u sve što se dešava. Prodavnice koštaju isto, struje košta isto, plate jesu negde manje, ovde nisu velike, tako da ja upuštam se. Meni moj muž kaže, ti stvarno nisi normalna što se tako ubacuješ u priču, ali ja volim da popričam i sa Beograđanima i sa Nišlijama i da ispričam i jednu, i o jednoj i o drugoj strani medalje postoje. Tako da, i nije mi teško, radit ću to i dalje, pričat ćemo o tome i dalje. Kako su dalje planovi i dalje želje kada je u pitanju kevazakon.com? Svaki novi dan po jedna dobra priča, jednom nedeljno sve te priče se pojavljuju na portalu kevazakon.com. Ne postoje velike želje, samo da svaki dan prolazi kako treba, da upoznemo nove ljude, da pričamo priče koje možda niko nije neke uglove spomenuo i pronašao, da se mi njima pozabavimo i da to ide kako treba. Neka bude tako, ja ću biti srećna. Pišeš nešto ovih dana? Pišem, konačno sam uspjela da se sastavim. Biće to jedna potpuno, sad kad kažeš potpuno drugačija. Pisali smo o roditeljstvu, pisali smo o mladalačkim ljubavima, sada ćemo se pozabaviti malo drugačijim ljubavima. Svakako životna priča, svakako ljubavni roman, ali malo ćemo i neke druge uglove i strane, ne tako zanesene i ne tako pune emocije, jer život je, kao što rekao smo, i ljubav, i mržnja, i tuga, i sreća, i sve. Zato volimo što živimo i tako živimo. Za kraj ovog razgovora samo pitanje, kada je stresan dan, kada ne ide baš sve kako treba, kako sebi pomogneš? Uđem u auto i ili pustim Brenu ili pustim neki hip-hop. Evo, to ti pričam, ja ti imam dve strane moje ličnosti. Trenutno je Naughty by Nature, dakle hip-hop moment u kolima. Pojačam glasno, pevam i kad dođem do kuće sve je apsolutno u redu. Hvala puno. Hvala tebi. I puno sreće u daljem radu. Hvala također.